Kada je Stanislavo pitao da kaže zbog čega je iznala detalje iz njihovog privatnog odnosa, ona je zanemela. Stanislav Krofak iskoristio svojih 5 minuta tokom sinoćne emisije Pitanje novinara kako bi skritikovao Mioni Jovanović zato što je odala njegovu tajnu, odnosno podelila je sa sadašnjim dečkom Nenadom Aleksićem Ša. Cela situacija je razočarala njenog bivšeg dečka Stanislava Krofaka. Mione na sve načine pokušavala da se opravda bivšem dečku, pa ga je u jednom momentu zamolila za šansu da objasni šta je zapravo želala da kaže, a Ša je zgora od besa zbog Mioninog obraćanja Stanislavu. Mene oni ne zanimaju, ja gledam sve ovde i to se pogrešno tumači, ne zanimaju me baš nimalo. Kad smo prvi dan počeli, Maja i ja, video sam da sam Miona opustila, ne znam šta bih ti rekao na to sve. Moj zaključak je bio da je još uvek sumnjala i da je imala nadu u mene i onda se opustila kada je videla da me više ne zanima. Ja sam rekao od prvog dana da je ona za mene završena, ja sam takav kad presećem to je gotovo. Njihov odnos mene ne zanima, ja samo moram komentarisati ono što me vi pitate. Ja kad vidim da se ona meše komentariše, shvatam da joj nije totalno svejedno, znam da ona me gleda i da padi u pogledi, rekao je Stanislav. Ne znam zašto je ona sa novim dečkom pričala o meni, gde sam ja išao, ne volim kad je neko cinkaroš. Ja sad ne znam da li mogu takvoj osobi da kažem nešto, jer će ona sutra to da kaže novom dečku, nastavio Krofak, dok mu se Miona pravdala.